Projekat Ljudska bezbednost, koncept održive zajednice, sprovodi Fond socijalne i demokratske inicijative uz podršku misije OEBS-a u Srbiji, a danas je u partnerstvu sa Savetom za rodnu ravnopravnost grada Subotice održana fokus grupa u čijem radu su učestvovali službenici javne uprave, članovi nevladinih organizacija i različitih službi, uključujući službenike Ministarstva unutrašnjih poslova. Tema je bila bezbednost u lokalnoj zajednici sa akcentom na ličnu bezbednost, pre svega kroz poziciju i ulogu žena. Ovo sve radimo da bismo dali zaključke i preporuke za izradu trećeg nacionalnog akcionog plana za primenu rezolucije Saveta bezbednosti pod brojem 1325, čije ime žene, mir, bezbednost. Država Srbija je donela i sprovodila već dva akciona plana, prethodni se završio 2020. Malo se kasni sa izradom trećeg, ali mi ćemo u svojstvu kako se to kaže, konsultanata ili savjetnica davati određene preporuke odeljenju pri Ministarstvu odbrane koje je ovog puta zaduženo za kreiranje trećeg NAP-a. U toku je izrada trećeg akcionog nacionalnog plana za primjenu rezolucije Saveta bezbednosti 1325 pod nazivom Žene, mir, bezbednost, a cilj ovog sastanka je davanje preporuka Ministarstvu odbrane koje je zaduženo za kreiranje ovog dokumenta. Kako ističe ekspertkinja za politiku rodne ravnopravnosti profesor dr. Zorica Mrščević, sve rezolucije Saveta bezbednosti su obavezujuće za zemlje koje i nisu članice Ujedinjenih nacija. Taj dokument predviđa jedan drugačiji koncept bezbednosti, ne drugačiji nego bogatiji, da tako kažem, znači koja se zove ljudska bezbednost, a sastoji se iz nekih 7-8 elemenata gde ulazi i ekologija, i zdravstvo, i ishrana, i ekonomija i tako dalje. Znači, stari koncept bezbednosti to je ono granica, vojska, policija, oružje, sporazumi između muških elita, sada se podrazumeva nešto što se zove ljudska bezbednost, znači svi ti elementi plus učešće žena. Ovo je drugi u nizu događaja u okviru projekta, a pre ovoga sastanak je održan u Pirotu, a naredni će biti u Šapcu.